I ćao svima ljudi, dobrodošli mili u Srbiju. Kao što vidite, danas nalazim u World Tanks i kao možete vidite, zapravo vidite mi je tank malo sređen. Zapravo, počeli smo da igramo kvalifikacijne turnire za World Tanks i odigrao sam par turnira. Ne mogu baš da se pohvalim za nešto dobro prošlo, prošao sam kvalifikacije, upao sam u 50, ali nisam uspio da prođem dalje, stvarno onako brutalni igrači koji su igrali nakon toga i uspjeli su vrlo lako me poraze. Nadamo se da će bolje. Naravno samo je ovdje Tomomac i krećemo ljudi u novu borbu. E ljudi, konačno nas je bacilo u naše tire. I idemo sa našim tirovima da kažem. Tu je negdje naša klasa. Uzmano mi se na tanku zastava. Ne znam iz kog razloga, ali se jednostavno izgubila. Mislim da će biti da ostaje naravno svaku borbu, ali je nestao. Sad ćemo da vidimo. Prođemo tamo. Naravno, evo vratilo mi se zastava sada. Naravno sve kamuflaže koje sam stavio daju mi kao nekih 2% na, kažem zaštitu. Daju mi 2% kao na skrivanje, kao kamuflažna zaštita. Mogu da se skrijem i dobim 2% više zapravo. Znači, prođem skroz ovamo, nadam se da ću moći. Čekam da je tamo neko sigurno. A mislim, ovdje sačekam, vidim da je tog dva otišao na kontra stranu. Što verovatno znači da će meni ovdje izaći Panther ili tako neko. T-71, vrlo lako moguće da se nađe, ne, T-71 ušao u turu, što je dobro. Vidim da se naš Cromwell ovdje nalazi. Vidim da li će neko izaći ovdje. Već jedan, vidim da je, evo ga ovdje iza, kreće se. Vrlo dobro, izašao na Cromwell. Nadam se da će ga ubiti da završi s njim. Kako bi mi mogli da krenemo malo više napred. Da, F6. Prišao je gore. Da, tu su svi. Ključi su ljudi šesto čulo, kao što ste vidjeli sada. Pošto sam igrao sve te turnire i svašta nešto sam morao da se pripremim, da kažem malo bolje. Malo da izađemo ovdje, da se namestimo za... Au, dobijamo te 3-4 udarac, što mi se baš i nije svidjelo. Dobijamo odavde. Ne, Mars povučam. Potao sam. Nisam uspio se povučati, vidim da vidite gdje su došli, ja mi ga T-34 bukvalno bio iza mene. M6 je već prišao i T-150 je već išao ka meni, tako da bukvalno ništa nisam odradim. Vodimo što je trenutno dobro, ali vrlo teško ćemo uspjeti da pobedim ovdje ako ne poraze i ne pobede ovdje T-150, M6. Dobro, otišao M6 sada. Gađa ga K-85. Prišao je T-34, nadam se da će uspjeti da uradi barem nešto. Dosadno ostalo su tri zapravo, tri tanka, vrlo lako mogu da ih dobiju. Kao 85 brutalan i onim situacijama. Naravno imam ga i ja pa znam. Znam da kad se postavim ovdje ovako, vrlo lako mogu da ga, što se kaže, razorim.
tačno na KV85, na KV85. Da, to je to, vrlo lepo, 15-10. Uspešno, kažem, prošli smo kroz prvu partiju. Jesam, ja malo da kažem, zakazao. Ubili su me, jako se mogu, nisam uspio nešto, kažem, specijalno da uradim. I ljudi jeba tim. Malo nas je direktno ubacilo u game, kao što vidim sada, bukvalno, oni su već krenuli, mene tek sada bukvalno ubacilo u game jednom. Kao da je malo nešto zakucalo. I samo nas je bukvalno ćušnulo. Posle nekog vremena, bukvalno vidio sam da su oni već krenuli, kada je nas postavilo, što nije onako baš poželjno. Ja mislim da ovdje možda mogu da dobijem udarac, da vidimo. Moram da bežem dole. Da se sklonim još niže ako mogu. Vidim da je strv izašao gore. Nije baš ovo položaj ide za mene da ja gađam odavde s ovih distanci. Bolje da nekako uđem u grad, da prvo se spustim polako. Vidim da je T26 tu. Tamo ću sa njim da prođem polako. Naravno, tu je škorpion G. Znači, ovo. Onda su se svi dobro pozicionirali na toj levoj strani. Svi našli su se nekako namestili na toj, nametnuli su se na toj levoj strani. Ne znam iz kog razloga zapravo. Vodio sam ovaj, lep udarac sam mu naneo. Uspjeli smo da kažem da ga rešimo vrlo brzo. Priđem ja ovdje. Puce, onak se puče nas da ga sačekamo mi ovdje zajedno. Au, izgaziš me, bukvalno su mi, da kažem, izgazili sa svih strana. Čekao sam da se namestim da mogu da opalim ako je to moguće, ali nisam uspio da se namestim nikako. Biće teška ova partija, mada lepo smo nanijeli štetu. Lepo smo ubili i Japanca malo pre. Naravno, on je bio, da kažem, Japanac niže klase, ovo i. A ovo je ovo ni, kažem, malo napredniji. Nadam se prebacim na Cranwella. Ovdje će tek da budu dešavanja. Vidim da Cranwell B gore probija po boku. Probija, a ruši drveće i vidim da ga već prate svi sa svih strana. Znači da vidimo zapravo da će se dešavati. Da, vidim da ga svi već vrlo jako prate. Svakam učast. Nažalost. Uspio da ga uništi. Kako ga je uništio, bukvalno na... Dobro, jedan, da kažem, jedan za jedan, ali uništio ga je bukvalno na način tako što... Vidjeli ste, udario ga i ovaj preleteo, bukvalno postoje leteći udes. Tako da, bukvalno lagano. Se prebacimo, pogledamo. Ovo idi dole. Uradi on. Pa ne, može da primi dosta. A naravno, može da završi vrlo brzo. Gađa ga dosta jako. Ostalo je opet 3 teka, da kažemo, vrlo lekko lepa partija se završava. Zatvori se je vrlo lepa partija. Vrlo na lijevoj strani, obično, ali mislim da bi dobio udara sa desne strane.
Da, eno ga, T28 iza leđa. Prebacimo se na škorpion, da pogledamo. Škorpion ga juri, da, škorpion ga je završio vrlo brzo. Mnogo brutalan tank, škorpion. Toliko brutalan da ne možete stvarno pomogati dok mu izađete baš onako 1-1. Na turniru sada mi je izašao. On, ja sam bio naravno sa ovim Q85 šesticom. Izašao mi je škorpion G i nisam baš imao šanse, nikakve šanse nisam imao. Dobio sam dva, da kažem, direkt udarca, naravno sam štetu ostvario njemu neki 50%. Ali zapravo je brutalan njegov udarac bio. Evo vidite što prati, nema baš tu ništa. Da ispratimo T34 koji ga juri. Juri ga T34, E25 je namestio. Evo ti da kažemo, uhapsio ga i gotovo, da. Nije imao šta da uradi. Iako je posljedno šamući na ljudi, to je bilo to Linkin Teama. Nadam se da smo živali. Uspjeli smo da dobijemo dve partije za redom. I pogledali smo naravno i letećeg udesa kako leti. Tako da veliki ljudi pozvan.